Evo, poštovani gledalci, vreme je za mog večerašnjeg gosta, a inače tortu koju smo danas dobili, imali ste prilike da vidite u ovom malom džinglu, poklon je poslastičarnice Mon Cheri i zahvaljujem se na poklonu, a poeđen poklon, nema ništa da vidite ovdje, ni profesor nije stigao, dobro reče, dobrodošli. Dobro večer i čestitam i ja. Ne na Evo, torti, nego na jubileju. pa dobro, 18, 19, 20 godina, to su neke zrele godine za jednog čoveka kada treba da da neko opredeljenje, a mi imamo otprilike toliko negde godina demokratije, malo manje i izgleda da ne delujemo baš previše zrelo još uvek za jedno ozbiljno društvo. Pa evo, mi često smo na rubu izbora ili posle izbora prokomentarišemo šta se događa, pa evo iz prve ruke, a gde smo mi sad? Pa pre Jesmo svega adolescenti. da se osvrnem ono što si prvo rekao. Niste naročito zreli za 19 godina, ali u istom periodu ni naša demokratija nije uspela naročito da sazreli. Tako da ste, mislim, na nivou naše demokratije ili naša demokratija na vašem nivou. Gde smo? Pa, po svemu sudeći smo i dalje u čekaonici. Ja Već volim ne... za penzionere da kažem da su u čekaonici, a vi ste penzioner. Jeste, jeste, Oni ali čekaju samo poziv od ozgo. za rekrutaciju. Ne, da, to je jedna fila slatka šalica koja mi se jako sviđa, ali kad se kaže da smo u čekaonici, onda se misli na činjenicu da mi decenijama, ja mogu slobodno da kažem iz čitavih 50 godina, čekamo nešto, razume se lepo. Neka smo čekali svetlu budućnost, danas čekamo bolju budućnost. Samo se menjaju atributi uz budućnost, ali sve ono što bi nam život stvarno činilo vrednim življenja, kod nas je u budućnosti. I sad čekamo opet, posle izbora. Jedina je promena što je priličan deo naroda više ne očekuje, bar od izbora, neku svetliju budućnost. Imao si sigurno prilike da vidiš ovih dana u nekim novinčinama, što rekao Basara, šta se sve izjavljivalo pre izbora. I bilo bi strašno zabavno jednostavno pustiti posle sadašnjeg izlaganja, usmenog ili pisanog, nekog političara, ono što je taj isti ili neki njegov partijski prijatelj govorio uoči ranijih izbora. A razume se i još ranijih izbora. Tako da je došlo do prilične apatije i bojim se, odnosno ne bojim se, nego verujem da će apstinencija biti poprilično velika. Zna se i kome to ide u prilog, kome ne ide u prilog. Partije, osobito neke, imaće grdnih problema da smanje procenat apstinenata i praktično mislim da se čitava predizborna borba vodi oko toga da se smanji broj apstinenata. A programi zaricanja, obećavanja, toga smo siti. Pa ja sam upravo to, ja često i potenciram ovdje u programu da sam ja ovdje se naslušao razno raznih programa i naučnih, fantastičnih misli pojedinih ljudi i da objektivno malo od toga je realizovano, nekad se i ništa ne realizuje. Međutim, jedna, čini mi se, je velika razlika između nekih izbora koje smo do sad imali i ovih izbora koji su sad pred nama. Nekako smo u posljednjih nekoliko godina često ili uglavnom glasali protiv nekoga, a sad imam utisak da ta atmosfera protiv ne može da se napravi. Da li ćemo prvi put glasati za nekoga? Pa čim ne možemo da glasamo protiv nekog, moramo glasati za nekoga. A inače si potpuno u pravu. Takva polarizacija kakvu smo imali ranije, koja je omogućavala glasanje protiv, sada ne postoji pre svega zato što je aktuelna vlast ispucala samo pola mandata. Tako da još uvek može da se vadi na ono, pa za pola mandata nije bilo ni moguće uraditi više nego što smo uradili i tako dalje. 4 godine su već solidan vremenski period, posle koga možemo glasati i za i protiv. Ali ovo je kratko. Nezgoda je što na političkom pijacu i nema nekih novih
s papa. Tako da će priličan broj birača, isključujući one koji su vernici pojedinih partija, koji će za njih glasati makar sekire padale, bez obzira na sve i tako dalje, slegati ramenima i glasati po principu pa ajde moram za nekog da glasam. I uz onu dodatnu kalkulaciju, da li se isplati glasati za one za koje bih glasao, pošto verovatno neće preći cenzus. Tako da, glasavši za njih, ja u stvari glasam protiv njih, a glasam za one za koje inače nikad ne bih glasao. Dobro, ali vrlo interesantno, na toj srpskoj političkoj sceni dugo se priča da će doći do nekog ukrupnjavanja. Međutim, ništa se od tog ukrupnjavanja ne tiče, jedino naprotiv imamo neke deobe do duše po nekim političkim opcijama gdje su i uobičajene, Demokratska stranka se deli po ko zna koji put. Vidimo da se i ove druge partije polako priklanjaju otprilike tim pravcima. I sad je vrlo interesantno, svi oni koji konkurišu na jedan određeni način da dođu na vlast, da preuzmu vlast, su bili u vlasti, šta će oni nama sada ponude? I kako da nam objasne, što to nisu radili kad su imali moć? Pa uopšte imat ćemo malo više istog ili malo manje istog, ali nečeg stvarno novog nećemo imati. A što se tiče tog ukrupnjavanja, tu je situacija vrlo jednostavna. Ukrupnjavanje je dobro za dolaženje na vlast ili na skidanje sa vlasti protivnika. Međutim, ukrupnjavanje uopšte nije dobro za vršenje vlasti. Mi to znamo i ovdje, u lokalu. A razume se, znamo i na nivou cele države. Ukoliko bi se ukrupnile sve, recimo danas, proevropske, a demokratske, odnosno opozicione stranke, dobili bismo gomilu rogova u reči. I po praksi koja nam je odlično poznata, ta nova vladajuća garnitura, opet ću da kažem, bilo u Beogradu, bilo u Valjevu, najveći deo vremena, najveći deo energije potrošila bi na principijelne rasprave o tome čiji će čovjek biti na čelu ovog, a čiji će biti na čelu onog. Po jednoj simpatičnoj anegdoti iz vremena socijalizma, kaže, čuj, ako me predložiš za predsjednika, gadno ću ti se osvetiti, predložit ću te za potpredsjednika. Tako da, mi ne treba mnogo, mi birači mislim, mi ljudi koji nismo u političkim strankama i nismo vernici političkih stranaka, ne treba mnogo da se zamajavamo tim principijelnim pitanjima, hoće li biti ukrupnjavanja, neće li biti ukrupnjavanja, hoće li opozicija ići u jednoj koloni, u dve kolone ili 22 kolone, ništa se tu bitno neće promeniti. Jer ono što si rekao je apsolutno tačno. Bilo da izađu u jednoj koloni i pobede, bilo da izađu u dve kolone i da pobede, bilo da ostane ova kolona, ovaj agregat, imat ćemo isto. Plus nešto beznačajno novo, minus nešto također beznačajno novo. Imaćemo opet govorenje u budućnosti. Radit ćemo, borit ćemo se, zalagat ćemo se, normalno ono, samo u interesu naroda, daleko bilo u nečijem grupnom ili pojedinačnom interesu. Stvarno bih želeo da poručim građanima kao građanin, da ne očekuju previše. Ako se očekuje previše, lako se čovjek razočara. A ukoliko ne očekuju previše, mogu biti oduševljeni ukoliko bude stvarno neke promjene. Ja mislim da je ta priča, ne znam, ajde, stari smo ljudi već sad, pa mlađi nekad ja kad pričam, oni me pažljivo slušaju i kako im objašnjavam kako je ona država izgledala 50-ih, 60-ih, 70-ih godina. Ona je bila siromašna, ona je bila također država koja nije obećavala neki veliki prosperitet, međutim, iz dana u dan se ipak malo bolje živjelo i to je nekako ljudima davalo neku nadu i energiju da će sutra biti još mnogo i mnogo bolje. Kad ćemo mi da dođemo do toga da te prve pomake, ja bih rekao, vidimo kako u gradu, tako u zemlji, tako i u sopstvenoj kući i novčaniku?
pomenuo se jednu strašno važnu stvar o kojoj mlađi ljudi slabo šta znaju, a kad od nas starijih čuju, ne veruju. U vreme o kome ti pričaš, nekakav optimistički pogled na život, na budućnost, bio je vladajući pogled. Ne razume se opšte prihvaćeni i tako dalje. Primera radi, disidenti takozvani nisu baš sa optimizmom gledali na budućnost, ali treba da budemo iskreni. Prvo, disidenata je bilo jako malo, a drugo, ti disidenti uopšte nisu loše prolazili, čak šta više suprotno. Ja se rado sećam i pričam onima koji su spremni da slušaju mladima. U to vreme kad se čovjek zaposli, suočavao se sa jednom teškom dilemom, osjećaš ironiju, zavitlavanje. Da li da čeka stan u društvenoj svojini koji će dobiti od države ili od svoje firme, ili da pravi kuću na kredit. I kad bi stariji primetili da on lupa glavu i tako dalje, i saznali zbog čega lupa glavu, onda bi mu mudro, kao stariji, iskusni i dobronamerni, sugerisali rešenje, čekaš stan, a na kredit praviš vikendicu. Ograđujem se, masa oni koji ovo slušaju sada, mlađih, misli da čiče, idealizuju prošlost i slične stvari. Nažalost, po sadašnjost, ovo uopšte nije idealizacija prošlosti. Ovo je stvarno ovako bilo. Danas je, zato sam i rekao na samom početku, da je ovo strašno važna stvar, danas je pogled na budućnost pesimistički. Maltene onako kako je rekao neki američki sociolog u svoje vreme, ali za kulturu, kaže, stanje je crno, a budućnost je nešto tamnija. Jeste, razume se, čovjek malo zaoštrio stvari do maksimuma, ali otprilike je tako. Mi stvarno nemamo nekog razloga da u bliskoj perspektivi sa optimizmom gledamo na situaciju društva. Ja mogu da gledam optimističke na moju vlastitu situaciju, ti na tvoju i tako dalje, ali na situaciju društvu nikako. Sinoć ilustracije radi, čujem od vrlo merodavnog čoveka da u Valjevu postoji 400 svršenih učenika ovdašnje ekonomske škole na evidenciji odgovarajuće službe. Veliki broj njih na toj evidenciji je vjerovatno i duže od 10 godina. Šansa da se te ljude zaposle, ne samo u struci, nego da se uopšte zaposle, je minimalna. Priče o tome da bi trebali da pokušaju sa vlastitim preduzetništvom su manje više jeftin marketing. Prebacivanje krivice na ovog, na onog. Jer i to tržište malih i srednjih preduzeća je prilično prezasićeno. No, da završimo priječicu, pa kad dodirnemo dno, a izgleda da se to neće dugo odlagati, morat ćemo po prirodi mehanike da se odbacimo nogama od dna i da krenemo po površini. No, ne treba pritom sve polagati od Evrope, od ulaska u Evropu i tako dalje. Morali bi, što rekao Sveti Nikola u čuvenoj anegdoti, i mi da mašemo rukama. I polako se nešto na tom planu i radi, ali je to još uvek dosta sporo, teško vidljivo i nekakvo svetlo na kraju tunela se nazire. Ali nije takvo da bi omogućilo nekakav hod normalnom brzinom kroz tunel. Omogućuje samo batrganje. Ja sam prvo hteo to da vas pitam. Sve ankete sad govore, mi idemo prema Evropskoj uniji. Pričalo se da možda samo uđemo mi ovdje, da završimo, da pade režim Slobodana Miloševića, pa da dođemo mi u Evropsku uniju, pa ćemo da živimo mi ko Mađarska i tako dalje, levo, desno. Imao sam ja ovdje i puno velikih političara i ministara i sadašnjih poslanika koji su to meni ovdje pričali. Ja se sećam opet vremena kad smo mi bolje živjeli od Mađarske, pa deću u veselu Mađarsku, kad sam 3 puta bolje od nje živeo. Šta mi je ona sad neki reper? Mislim, to je bila neka suluda priča, ali dobro, izgleda da sve ovo može da potone do one granice koja u jednom trenutku izgleda zaista nezamislivo. I sada je Evropska unija, da tako kažem, neki mamac. Međutim, vidimo da se Evropska unija debelo, rekao bih, razmišlja kuće ona sama. I
upravo ono batrganje o kome ste vi pričali, naše izgleda da bi trebalo da bude malo, da tako kažem, jasnije, rekao bih jače, iz prostog razloga da bez njega izgleda mi do Evropske unije ne možemo baš lako ni doći, niti bilo kako blagodet osjetiti. Prva stvar koju si već pomenuo jeste činjenica da mi u Evropsku uniju nećemo skoro ući i nećemo lako ući. I nećemo lako ući, ne samo zbog opstrukcije Hrvatske ili neke druge zemlje, mada o tim opstrukcijama i te kako treba voditi računa. Ja podsjećam i tebe i gledalce da je Slovenija opstruirala u svoje vreme ulazak Hrvatske. Da, godinama. Da li ćemo ući ranije ili kasnije zavisi od nas, ali mi vrlo površno shvatamo ulaženje u Evropu. Mi mislimo da ćemo mi ući u Evropu da je zeznemo ili da je rasturimo iznutra ili nešto slično. Mi se uzdamo u našu prirodnu, bogom danu inteligenciju ili snalažljivost i tako dalje. Ne pali, to ne igra. Ali ono što pritom obavezno treba imati u vidu, to je jedna opet neugodna stvar o kojoj se slabo govori kod nas. Dok se mi batrgamo, dok se mi pripremamo da se pripremimo za ulazak u Evropsku uniju, članice Evropske unije, uključujući ove u susedstvu, pa i nešto malo dalje, recimo Slovačku, znaš svakako zašto pominjem Slovačku, napreduju. Kako tako? Imaju probleme, ali napreduju. Brojke koje pokazuju ekonomsko stanje u tim zemljama i sve ostalo su tvrdoglave, neumoljive. Tako da se razlika između članica Evrope i nas sve više povećava. I u onom trenutku kad mi budemo ušli u Evropu, a ući ćemo verovatno ako se ne desi neko čudo, ako se raspadne Evropska zajednica, mi ćemo biti, kako ono kažemo, slepo crevo, rezervat za prljave tehnologije, bit ćemo inferiorni na stotinu načina. Možemo samo zamisliti, na primjer, koliko će biti konkurentna naša poljoprivreda u odnosu na poljoprivredu zapadnoevropskih zemalja. A koliko će naša industrija biti konkurentna, o tome da ne pričamo. Naša industrija na kraju krajeva uglavnom i stoji. Zub vremena jede našu tehnologiju, ona je moralno izrabačena, mada fizički izrabačena nije. Tako da kažem, opet, nemamo razloga za neki optimizam. Nemamo razloga ni za neki pretjerani pesimizam. Sa simpatijama i sa poštovanjem citirat ću neumrlog Nikolu Pašića: spasa nam nema, ali propasti nećemo. Ali ja ovo sve govorim upravo zato što smo u sred izborne kampanje, ovi više i nije predizborna. Predizborna kampanja je kod nas uvek, a ovo je sad ipak izborna, mada zvanično još nije, ali nema veze, u kojoj se forsira vrlo neodgovorno neosnovani optimizam. Samo glasajte za nas i nema da vas glava boli. Samo glasajte za prave ljude, a normalno, mislim, ja sam od tih pravih ljudi, i pripremite najveću šerpu, lonac, kupite neke plastične sudove, dođite tamo gde treba, med i mleko, teče, odvonete slavinu i sve u redu. Ja sam malo primetio, ja moram da se malo ne složim, ja sam malo primetio da je ipak kampanja što se tih obećanja tiče nešto skromnija. Malo početak. Je skromnija ili je početak, početak pa još... Početak. Ali bojim se da neće baš to tako lako da prođe. Teška su sad obećanja, znate, ne možete 50 puta jedno isto obećavati. Pa to je jeste, ali potpuno razumem ja te ljude. Politika je vrlo naporna aktivnost i postoji nešto što se zove tužna stvarnost politike. Izvanredne ideje, izvanredni ljudi ne mogu da ostvare zato što nemaju većinu u Skupštini. Zato što, recimo, imaju one koji opstruišu njihove ideje i njihov rad u vlastitoj partiji. Ali naši političari su upravo iz tog razloga primorani i da obećavaju, jer se inače slabo razlikuju. Po programima
tu nekih naročitih razlika nema. U svoje vreme smo se zavetlavali, možda čak i ovde. Bila bi strašna kazna za nekog, inače, dobrog studenta, dati mu za seminarski rad, da ne kažem ispitno pitanje, jer na ispitu ipak nema vremena za odgovarajuće pripremne radnje, da istraži razlike između programa Demokratske stranke i Demokratske stranke Srbije, koje se razlikuju samo po ovom Srbije na kraju. Svi su za Evropu, osim, zna se, onih nekoliko, za koje još uvek verujemo da su negde oko cenzusa, da su ispod cenzusa, da su nešto malo preko cenzusa, kojih se inače plaši i vlast i opozicija, jer su novi na političkoj sceni. Vlast i opozicija vole da postoje samo dva igrača. Dvopartijski sistem je prava stvar, klackalica. Dobro, dobro, nema veze. Mi ćemo da izgubimo izbore, sešćemo u poslednje klupe i zezati vas poslaničkim pitanjima kao što ste vi to radili nama. I kad vi pokažete šta umete, odnosno ne umete, tačnije rečeno ne možete, onda se triumfalno vraćamo i kažemo, evo, imali ste ih, imali ste. Tražili, vi ste to tražili, evo vam ga na. I oni sad moraju da obećavaju. Ličnosti, i to je važan moment, ličnosti koje su vođe stranaka su uglavnom bez harizme. Nisu nešto prepoznatljive. Zna se koliko ima na našoj političkoj sceni stvarno prepoznatljivih političkih ličnosti. Ovo ostalo nije nešto prepoznatljivo. Ne bih želeo da me iko pogrešno shvati, da me optuži za takozvani seksizam i tako dalje. Ja veoma cenim gospođu Sandu Rašković Ilić, ali ovo je jedna patrijarhalna Srbija. U ovoj zemlji je svaka žena hendikepirana u javnom životu samom tom činjenicom što je žena. Neverovatno je koliko naših ljudi, uključujući normalno stanovnike grada, fakultetski obrazovane, afirmisane i tako dalje, intimno, a možda i javno, misli da je ženi mesto pred šporeta, pred kolevke ili nešto slično. I onda, šta ostaje? Ostaju krupne izjave, napadanje onih, hvaljenje sebe, a zajednički menilac, uvećavanje. Ja sam htio nešto drugo vas pitati. Imali smo tamo neki pre 15-ak godina ipak partije koje su mahale nekim ideološkim parolama, ideološkim papirima, ideološkim programima. Imali smo one koji su tvrdili da su desnica, imali smo one koji su tvrdili da su levica. Malo je oni bilo koji su se vrzmali, kažu da možemo da kažemo da je to centar i tako dalje. E sad, čini mi se da imamo samo one koji bi da dođu do vlasti, ako je to moguće, rekao bih da se bave onim što donosi neku moć, a moć donosi novac. Tako da ona ideologija baš negde nestade, ti programi jednostavno nemaju neke svoje vrednosti i očigledno da je sve naslonjeno na tome da li će i ko uspeti da napravi novac. Pa otprilike pre pola veka, plus minus neka decenija, mnogo se pisalo i govorilo u svetu o kraju ideologije, dezideologizaciji. I kaže, 20. vek nije iznedio nikakvu novu političku ideologiju. Sve političke ideologije su iz 19. veka. Liberalizam, marksizam, odnosno komunizam, itd. itd. Tako da je ta ideološka strana političkog života odavno u krizi. I ideologizacija je zamenjena personalizacijom. Stranke se uglavnom razlikuju po personama na njihovom čelu, po liderima. Po liderima. A ukoliko nemaju lidere, kako sam malo čas pričao, onda pokušavaju da skrpe neku ideologiju, da napabirče neku ideologiju, da se po nečem razlikuju od ostalih. I to jako, jako teško ide. A kad uzmemo u obzir činjenice koje su nam jako dobro poznate, koje u Americi izražavaju čuveno šalom, mala bara puna krokodila. Ne, u Americi kažu, nema toliko indijanaca koliko ima poglavica, a u ostalom svetu mala bara za toliko krokodila. Onda se stvarno može reći, to što si ti pomenuo,
da je njihova jedina ideologija, da je njihov jedini program ili, malo preciznije rečeno, da je njihova prava ideologija i pravi program vlast. Inače, to nije ništa strašno i nije ništa pogrešno. Po vrlo kvalifikovanim, kompetentnim definicijama, baviti se politikom znači tri stvari, zavisno od situacije. Boriti se da vlast stekneš ako je nemaš. Nastojati ili boriti se da vlast zadržiš, sačuvaš ako je imaš. I treće, boriti se, nastojati i truditi se da na vlast utičeš ako je nemaš. I nema izgleda da je stekneš. E, druga je stvar, zašto se želi vlast? Zavisno od toga zašto se želi vlast. Politika je stara kurva koju pošten čovjek izbjegava, jer ne zna čime će ga zaraziti. Čuvena narodna izjava. Ili politika je najbolja od svih veština, čuvena Aristotelova misao. Bojim se, kad su u pitanju naši političari, da su uglavnom u pitanju oni koji ne zaslužuju neko našto poštovanje. Na kraju krajeva, da budemo malko konkretni, ne pada mi na pamet da učestvujem u izbornoj kampanji i da navodim vodu ni na čiju vodenicu, nismo zato ovde, ali kod tih tolikih koalicija, pazite, na obe strane, kod tih kombija od stranaka i od grupa građana, pa ako već imaju nekakvu zajedničku ideologiju, ako već imaju neki zajednički program, pa što nisu u jednoj? Možda su svi u jednom kombiju. Da, ali je vic upravo u onom. Ukoliko su svi u jednoj stranci, onda ja koji sam od skora u toj stranci, ne mogu da se guram i da očekujem pozicije, funkcije pored živih prvoboraca iz te stranke. A ovako, ako sam koalicioni partner, nekakav pridruženi član i tako dalje, e onda, ona čuvena priča o jezičku na vagi i ovo ostalo. To je stvarno, stvarno jako. Interesantno, moram priznati, izlaze sad ove ankete, ko će, šta će, kako će i tako dalje. Međutim, danas sam pogledao, oglasile se kladionice. Oglasile se kladionice, ko će, kako će, kakve su kvote, ko će biti premijer, ko će biti ministri, ko ima, kako će proći pojedine partije i sad možete, Boga mi, lepo i da zaradite. I moram priznati, razlikuju se od onoga što možemo da vidimo u tim stručnim istraživanjima koje smo do sada dobili i kome da verujemo, kladioničarima ili ovim strateškim kućama koje se bave marketinškim ispitivanjem javnog mnjenja? Pa oni imaju... Ovi imaju interes. Imaju različite ciljeve, imaju različit pristup, imaju pre svega različit pristup. Kome vi verujete? Ja ipak verujem sondažama javnog mnjenja. Ne svima, razume se. Ali, recimo, evo, mogu sad da podsjetim tebe i gledaoce na jednu činjenicu koja nije našto poznata. Uoči prvih višestranačkih izbora na kojima sam i ja bio poslanički kandidat, ljudi iz Beogradskog instituta društvenih nauka, odgovarajući će njihovo odeljenje, napravili su sondažu, uhvatili se za glavu, jer su njihove kolege bili čelni ljudi nekih stranaka, uključujući i Dragoljuba Mićunovića i tako dalje. I bili su i ovi ljudi istraživači iz te političke opcije, samo što nisu bili aktivni partijski ljudi, eksponirani i ostalo. Uhvatili se za glave i rekli, ljudi, loše vam se piše. Ovi aktuelni, angažovani su rekli, ajde, nemojte zavitlavati, nemojte biti ptice, zastupnice i tako dalje, reč po reč. Stručnjaci su rekli, ajmo ne po neku paru, ajmo po večeru, na koju može doći kogod hoće od naših kolega, poznanika i tako dalje, i može zanovetati do mile volje, tražiti, i od ptice mleko, šta, nemate čivas ili nešto slično, trk po Beogradu, neste, hoću da operem ruke čivasom. A
rezultate su stavili u kovrat, zapečatili kovrat i u odgovarajuću kasu u institutu. Kad su objavljeni zvanični podaci, otvorili su kasu i kovrat. I sve to bilo kako je bilo? Bilo je sa statističkom greškom, znači oko 1%. Da, dobro, to je u principu nebitno. Da, da. Ne. Kladionice kalkulišu na sasvim drugi način. Kladionice žele da zarade od pogađanja rezultata, od nagađanja na račun rezultata, od klađenja. I onda, no, ne znam, ja se nikad ne kockam ni na kakav način, i onda kalkulišu sa iznenađenjima. Igrajući i na tu kartu, da stvarno možeš zaraditi pare, jedino ako bude iznenađenja. Inače, zna se, ako igraš na sigurno, to je kao i na sportskoj prognozi. I ovo je jedna vrsta... Dobit ćete male pare. Ma da. Pa dobro, ali kvote su dosta realne. Da, ali, ali... Tamo gde su... Iznenađenja su, razume se, uvek moguća. Evo, mislim, kad pričam o svemu tome, i pošto cenim istraživački rad i pošto sam se i sam bavio i pojedinačno i zajedno sa kolegama iz odgovarajućih instituta. Razlika između rezultata na izborima i rezultata u sondažama javnog mnjenja pre izbora je često evidentna i velika, ali nije neobjašnjiva. Jednostavno, kad te neko pita za koga biste glasali kad bi sad u nedelju bilo glasanje, ti se opredeljuješ srcem. Ne svak, razume se, ali mnogo ljudi se opredeljuju onako kako osjećaju. E, ali kad dođe ta nedelja, kad kreneš tamo, osobito kad si već tamo, ako to već nisi ranije uradio, ti se opredeljuješ i glavom. Ono što sam pomenuo negde u našem večerašnjem razgovoru, hipotetički, glas dat Raduloviću ili Borku Stefanoviću, najverovatnije bačen glas. Ne bačen, nego ubačen u brojku koja pripada onima koji su prešli cenzus. Tako rezone. Mnogo ljudi, sasvim osnovne, su u pitanju nove političke opcije koje nisu još dovoljno etablirane, koje nemaju infrastrukturu. Baš ovih dana se piše naveliko o tome da Borko Stefanović ima neuporedivo bolji rejting nego njegova stranka. I da mu je glavni problem... Nema stranku. Da, da mu je glavni problem da nešto od tog svog rejtinga prebaci na tu svoju stranku. Nema partijsku infrastrukturu. A nema stranku uopšte. Pa to je to. Ima pokret. Pa to je to, da, nema veze. Ali eto, to objašnjava neku razliku. No, razume se, moguće je i da se nešto... Sam, jedno pitanje. Šta vi očekujete? Kako će to sve da izgleda? Imate li vi neku vašu sondažu? Ne. A i da imam, iz razloga koji sam pomenuo, to bih čuvao za sebe, ne bih hteo nikako da se izjašnjavam. Čuvamo prirodu ovog razgovora i razume se i prirodu medija u ovom trenutku. Ja se zahvaljujem što ste bili gost. Molim, hvala. Evo, poštovani gledalci, pozvali smo sa profesorom Radovanom Marjanovićem. Upravo napravili smo jedan relaksirani razgovor pred same izbore i pokazali otprilike kako izgleda, rekao bih, neka struktura ovog izbornog procesa koji sledi. Ona može biti čvrsta, može biti upravo ona potpuno drugačija, da tako kažem, krhka. Izborna kampanja puno toga može da donese, puno toga može da, rekao bih, priredi. Iz mog iskustva, poslednje nedelje kampanje su opako vredne i donose, čini mi se, tu definitivnu prevagu, ali o tom potom. Sve što mislimo nekih 20 dana, mjesec dana pred izbore se nekako promeni u posljednjih par dana. U svakom slučaju, toliko što se našeg večerašnjeg razgovora tiče, ima još par priloga koje valja pogledati, pa ostanite uz VTV.